Respekt, pozdrav svima, moje ime je Aleksandar, dobrodošli u moj novi klip i evo ga, kao što vidite, računar su mi danas doneli koji ne ulazi u Windows, dakle krene ono učitavanje Windowsa, učitava, vrti i cup, crni ekran, to ću vam kasnije demonstrirati. Pogledajte kućište, molim vas, na šta liči, evo, šanta malo, fali mu jedna noga, to je malo nervira, razmišljao sam da li da mu skinem te tri šlima ili da mu dodam tu jednu, ne znam, mada to sad nije toliko bitno. Što se tiče komponenti, možete vidjeti da je malo dosta zapušten računar, sumnjivo mi je, sve mi je jako sumnjivo iznutra, ali da počnemo. Sumnjam inače na Windows da je problem, daj Bož da je problem Windows samo, jer sve ono ok ulazi, ali ne otvara Windows. Priključit ću potrebne kablove, napajanje i grafiku. I startujem računar. I slušajte to zvonjenje u računaru, baš fino, treba malo vremena da mu se pojavi slika, ne znam zašto, vjerojatno zašto je na HDMI priključeno. I evo, pojavljaju se logo matične ploče, mini. Vrti ga. I evo, vrti ga, učitava. Matea. Da. I to je to, tu staje znanje, dakle, dalje nema ničega. Tako da ja ću sada da pokrenem instalaciju Windowsa i vidjeti šta se dešava. Evo i optički uređaj. Evo još ima i neki disk u njemu. Pri kraju. Ko zna da će mi očitati uopšte. Čisto sumnjam. I ni optički uređaj mu ne valja, tako da ću instalaciju pokrenuti preko USB-a. I tako da ulazimo u BIOS i podešavamo first boot device da bude USB memorija. I F10, ok, i pokrećemo instalaciju Windowsa. I evo, pokreće se instalacija Windowsa posle ovoga. 7 ću da stavim, tako da nastavit ću klip kada bude sve završeno ili ako umeđu vremena nešto zakoči, naravno, snimit ću. I naravno kada se Windows instalirao, ulazimo ponovo u BIOS i vraćamo hard disk kao first boot device kako ne bi čitao ponovo, kako ne bi ponovo učitavao flash, kao i u ovom slučaju što radim. I kao što možete vidjeti, Windows je instaliran upravo bez ikakvih problema, dakle sve je išlo ono podmazano. Gdje disk je prazan, ima ovdje neka glupost, to neću ni da diram. Tako da ja ću sada instalirati ono drajvere potrebne, ako trebaju samo vidimo da li trebaju neki drajveri. Instalirat ću programe, Chrome, ovo ono malo istestirati da li radi sve ok i to je to. Core procesor, dobro. I tako da nastavljam klip kasnije. I tako da instalacija Windows je protekla bez ikakvih problema, sve je ponovo instalirano, fino program i pa da startujemo računar.
Naravno, treba mu malo vremena dok se sistem podigne i to ipak nije ovo neka mašina. To je, ima to, već oj, oj, oj. A nije tako staro, ono. Terabyte hard disk. RAM memorija DDR3 2 GB. Procesor čini mi se da je dual core Athlon na 3,1 GHz i grafika neka 1 GB HD 4000 serija DDR2 samo. Eto, i napajanje nekog studija. Ali radi. Znači, welcome. Instalirao sam Windows na srpskom, antivirus program. Ove osnovne programe što treba, to se dobija gratis sa Windowsom. Tako da, ono fino, funkcioniše sve. I tako da, eto, vidjeli ste, ako imate slučajno problem računar da izbacuje iz Windowsa, neće da uđe u Windows ili slično, a uključuje se sve normalno, u 90% slučajeva je problem Windows. I tako da, eto, hvala što ste gledali ovaj klip i to je bilo to, vidjeli smo se u nekom od narednih klipova. Pozdrav!